Ja sam šatić s time što znači da komuniciram u jeziku pasa. Komuniciram, znači, energijom i govorom tela. Dobro, odlično. Evo sad ću ga ja preuzem i da vidimo kako se to pravilno radi. Znači, bitno je sad da se prosto, da on stekne u mene poverenje i da njih ignoriši. Znači, ja bi to sad radio svi možda 5 do 10 puta. Da mu prosto pokažem kako treba se ponaša i da nije dozvoljena ni agresija, ni napad. Ne, ne, pričajte ništa. Samo okvirno. Da kažem, svako nepoželjeno ponašanje je kreirao ili čovek u svakom slučaju, ili vlasnik. E sad to je zarežanje, to je žuta karta, upozorenje. Znači, dao sam ti upozorenje, neće slušaš, da neće uvijek. To je cela priča. Znači, pšt je više ono, neće, wow. U centru, kada smo krenuli s njim prvi put, pogotovo u šetnju, pokazivao je znake takve anksioznosti da je bukvalno lajao, kako na spomenike, na ljude koji prolaze, na oluke, ako vidi neko izbočenje na zidu. Od kad je Dejan počeo da radi sa njim, mnogi strahovi koje je imao do tada više nisu bili prisutni. Gde si mili, moj, lepi, to je slabost. Priroda ne neguje slabost. Stvar je sad u tome da radimo sa žuletom, da radimo tu rehabilitaciju, da se ne plaše više od petardi i da naviknemo to. Daj mi ga sad. Znači, uvukao je rep, strah i trese se. Sad je stvar da ja treba pravilno taj strah kad se trese. To je, kreće znači rehabilitacija, kreće da prevazilazi to, ali treba ja sad da mu privučim pažnju i da mu pokažem da nema razloga da se plaši. Uvijek je bitno da mu izvučem rep, da ne kreiram strah. Znači, ispustim uši i se opusti. Ne da ga mazim, to bi onda podržavao to stanje njima. A ovako hoću da ga smirim, to je kao detira za grim kad loše sanje ono. Za svakog psa, svaki pas može da se rehabilituje. Možda traje 2, 3, 4, 5 meseca, možda duže, možda kraće, ali može svaki pas da se rehabilituje i nije potrebno da se uspava pas.